O mojoj gošći u domaćim medijima uvek možete pročitati da je beskrajno talentovana i šarmantna, a šira publika zavolela je kao Nadu u hit seriji Igra sudbine, koja je donela veliku popularnost. Karijera dramske umetnice nakon te uloge krenula je uzlaznom putanjom. Od uloge Jovanke Broz, preko uloge u trileru Vera, ali i mnogih drugih zanimljivih tema, danas uživo u našem programu glumica Milica Tomašević. Dobar dan i dobro mi došao, ja bih rekao konačno, ili ti kako bi klinice rekli, finally. Finally. Dobar dan i bolje ja vas našla, to jest dobro, ja tebe našla, Ognjene, hvala ti što si me pozvao. I nadam se da ću da budem besprekoran domaćin. Ja od tebe ništa manje ne očekujem. Kako su te dočekali, kako je krenulo? Tako vidiš kako sam ja uklopio. Ispoštovala si dress code. Da, radost, neka bude sve u znaku ljubavi i radosti, jer si ti takav i moram da ti kažem da kad god mogu ispratim tvoju emisiju, da mi se jako dopada sve što radiš i mnogo ti hvala na ovoj divnoj najavi. Nadam se da ćemo nastaviti da se družimo i dalje, da ovo neće... I da će biti još mnogo, mnogo uloga. Danas ćemo apsolutno da analiziramo sve i nekako kada smo se dogovarali, ima toliko toga o čemu ćemo da pričamo, ali u poslednjih recimo nekoliko nedelja kada mi neko dođe u studio, apsolutno mi je prvo pitanje da pitam svog gosta, sagovornika, kog gledam u oči i razgovaram, kako si? Rekao bih da smo bezobzirni postali, da nekako to pitanje ne postavljamo često. Koliko ti pitaš ljude oko sebe često kako su? Eto, ja mogu da se složim sa tobom i zapravo mi je to uvek jedna od stvari koje prvo pitam. Evo, recimo sad dok sam se pripremala, pa ili pitam kako si, ili da li si umoran, ili da si dobro, ali to je neko pitanje koje zaboravljamo. Zaboravljamo upravo, generalno da. I da pitamo ljuda i sebe da zapitamo u nekim momentima kako smo zapravo mi, jer vođeni ovim tempom i ovakvim načinom života vrlo lako možemo da skrenemo sa neke putanja, zapravo je najvažnije... Ili da nas jednostavno uguši na neki način broj obaveza i količina posla. A zapravo je najvažnije to kako se mi osjećamo i mentalno i fizički. Kako si ti? Ja sam Ognjene dobro. Dobro. Malo sam umorna, moram da ti priznam, ali nije to ništa novo. Navikli smo i da to nekako, ajde da kažem, kako ti kažeš, da hendlamo. Hendlujemo, da. Tako da, ne može nam ili, kako kažu mladi, sada sam ja to potpuno usvojio i mnogo mi se sviđa, minglujemo. Eto, minglujemo. Ali kad smo kod tog umora, rekao bih da umor je prouzrokovan naravno brojnim obavezama i zapravo uslovljen je povratkom u najgledaniju seriju svih vremena, Igra sudbine, i senzacionalno se zaista u januaru govorilo i vratila si se na spektakularan način. Ta scena je toliko tizovana, taj tvoj ulazak teatralni sa detetom. I moram da te pitam sada, to je povratak na novo staro, kako zapravo to za tebe znači kada nisi u projektu jedan period pa se na kraju vratiš? Šta je tu drugačije za glumce? Jer baš Milan Marić i u seriji Pad, junak kog Milan Marić tumači, kaže da je najveći strah za njega, Ivana Maslaća, junak kog tumači, da kad uđe u predstavu na pauzi da izađe iz tog lika. Sada, kako je to kada napraviš pauzu u seriji, igrala si značajnu ulogu, sada si se vratila, kako je to sada novo stara situacija? Da, zapravo ja sam od prve epizode te serije bila deo ekipe i nekako taj moj lik je bio jedan od nosećih. I slažem se sa tim da je uloga Nade meni otvorila neka druga vrata i dosta donela određenu vrstu popularnosti koja je normalna za ovaj posao kojim se ja bavim. U momentu kada sam napustila seriju, moram da priznam da mi je, naravno, to se snima već 3 godine. I to su emocije. Da. Prijelo mi je, mogu da kažem, recimo nekoliko dana ili na jedan određeni period da malo odmorim. Odmoriš? Da, zbog ritma i svega, ali da. Zato što čovek kada ima radnu naviku, kada stekne da ima neke obaveze, kao što sam ja recimo imala konstantno snimajući tu seriju, onda odjednom dođe taj moment, aha, šta sad? Dakle, pričali smo i o ovom umoru i o svemu tome, moj posao je također i takav da što fizički ti se dosta trošiš i mentalno i daješ svoje emocije i dušu, pogotovo eto mogu da spomenem i tu scenu kada se Nada vratila, je bila jako emotivna, ja sam je i glumački tako iznela, ali moram da priznam da sam se i privatno isto tako osjećala. Osjećala si to jer si vidjela svi njih na istom mestu. Da. Od Sandre, Amara i svih njih. Cela ekipa koja je bila u tom momentu u toj sceni vladala je neka onako čudna atmosfera u vazduhu. Emocije su bile sve prisutne kod svih nas i
sa druge strane, vratila se neka stara nada koju su ljudi voleli i za koju su se i vezali. Nada je bila jedan, mogu sigurno da kažem, od najčistijih likova u toj seriji. I nevina i naivna. Niskvarena, apsolutno. Da, do tog preokreta koji je zapravo došao u jednom momentu, koji sam ja, mislim, apsolutno profesionalno i prihvatila i igrala na način... Rekla si, izvini digresije što te prekidam, rekla si u nekom intervju sam pročitao da si rekla želela sam da se Nada nekako vrati onako kako je otišla, to nije bilo moguće. Kada glumac zapravo radi sa scenaristom na tim stvarima, odnosno u građenju samog lika, pa i u tom situaciji kada treba lik da se vrati u seriju, kolike su zapravo tvoje ingerencije i zapravo da li je već izazov ako nemaš ingerencije i mogućnost da ti zapravo tu daješ neke svoje ideje i da li si imala uopšte prostora da daš nekakvu svoju ideju kako će se zapravo taj sam povratak u seriju odigrati. Mislim da je to jedna od scena koja je izazvala najviše reakcije, bar kada govorimo o nastavku ove sezone. Da. Zapravo u toj trećoj sezoni kada se Nada, mogu da kažem preko noći, tako okrenula i postala sve ono što nije bila, nisam ja tu mogla mnogo da utičem na bilo kakvu promenu, već sam, kao što sam i rekla, vrlo profesionalno prihvatila taj zadatak, ali sam se trudila da kao glumica opravdam to njeno ponašanje i nadam se da sam i uspjela u tome, ali zapravo ja sam želela da se Nada stara vrati, mada sad u ovoj novoj sezoni je došla pored novih starih glumaca i nova ekipa scenarista, tako da je sa te strane stigla još jedna nova energija i apsolutno vlada takva energija na setu da svi radimo onako punom parom, zajedničkim snagama i stvaramo neke nove situacije i stvarate nove izazove, zadajete nove izazove u stvari koje savladavate. Kratko bih još oko serije, naravno meni je fascinantno i dalje da nakon toliko godina ta serija i dalje beleži rekorde gledanosti i da se i dalje tolika fama diže oko toga. Dramska si umetnica, sarađuješ sa kolegama, snimaš druge projekte. Šta na kraju ovu seriju toliko izdvaja od toga i da li je to okej, naravno, kontinuitet priče i sve, ali sada kada tebe neko pita šta je tu magično, šta bi glumica koja radi na tom projektu rekla, šta zapravo ovu seriju izdvaja od svih ostalih? Da je toliki rezultat zabeležen. Zapravo, ljudi su se jako vezali generalno... To su kolege nešto časkaju preko Motorola. Tiče, sve u redu. Sve u redu, kaže Tiče, dobro. Ne dajte mi Tiću, izvini. Ne. Ovdje kod nas ti je tako domaćinstvo, maši Tići. Ljudi su se vezali generalno za likove, za likove i za priču, zato što svi te likovi koji su zastupljeni u našoj seriji su neki ljudi koje možemo da prepoznamo u našem okruženju. Čak i te situacije koje se dešavaju samim tim i odnosi koji se dešavaju između likova. Dobro. A hoću da kažem da je zapravo, mislim, je još jedna od stvari zašto su ljudi toliko i vezani i toliko su konstantno sa nama. Zato što naša serija pruža takvu vrstu, da kažem... Sigurnosti nekako, ja bih rekao... Ne sigurnosti, nego... onako je lagana za gledanje, neopterećujuća, nema mnogo nekih scena ili priča, kriminala ili nečega što nas okružuje svakodnevno, nego je onako jedno štivo, da tako kažem, kroz koje uvek možda se opustiš, da nekako te zaintrigira, da i dalje pratiš, pa bilo ono da se vratiš umoran sa posla ili kako god uz čašu čaja vina. Sve što vraća ljude na televiziju, nekako sve što prikuje narod da gleda nešto određeno vreme, ja pozdravljam i apsolutno treba podržati to. I slažem se, pogotovo i što je ovo serija koja apsolutno je angažovala veliki broj naših glumaca koji imaju priliku da rade i da su konstantno ispred kamera, što je jedan veliki benefit kada je naš posao u pitanju. I ja sam uvek za to da ako treba da gledamo sapunicu, uvek sam za to da gledamo naše serije, a ne neke... Nada je sada u etru, što se kaže. Eto, Nada, sad bije svoju bitku dalje. Nada sad bije bitku, ne smem ništa da te pitam. Gledamo svaki radni dan, to ćemo pratiti. E sad, ono što pratimo vikendom na RTS-u, još rekao bih ovaj
ovaj vikend, ukoliko se ne varam, jeste i serija Vera. Pričali smo toliko o premijeri filma, potom bio mi reditelj filma u gostima. U seriji također gledamo i tebe. Preslatka i prešarmantna jedna uloga, ali mene sada zanima kada glumac dobije poziv da učestvuje u jednom filmu, thriller priči koja je zasnovana na istorijskim podacima i govori o zaista jednoj netipičnoj ženi koja je živela u jednom veoma teškom vremenu i kako je to sve ona, što kažu mladi, minglovala. Minglovala. Da. Kako si ti doživjela Veru i ceo taj projekat koji prvo film, potom i televizijsku seriju koja je značajno gledana također na javnom servisu Srbije? Da, jeste. I mislim da je baš jako važno i dobro što se zapravo snimila ta serija, jer ja mislim da većina nas i generalno evo i gledaoci koji sada ovo prate nisu znali da smo mi zapravo imali jednu takvu ženu u istoriji koja je bila, mogu da kažem, iznad svega što je meni bilo fascinantno, jako mlada iz unutrašnjosti, koja je došla i morala da se bori, snađe za sobstveni život. Kako je ona to uspevala, na koji način je dolazila do svega toga, prosto i meni je to i sada fascinantno i naravno da sam uvek srećna kada imam prilike da učestvujem u takvim projektima, pogotovo što to nije prvi projekat koji sam radila i sa rediteljem Nedeljkom. Polako, da. Tako da, što se tiče Ankice, hvala. E, moram da pitam, je li Ankica stvarno postojala? Pa, Ankica, da. Jer ja razumem nekada i fikciju, razumem i nekada, naravno, i kako to, naravno, scenaristi odrade, ali vrlo autentična, rekao bih da je u Beogradu tih godina zaista postojala takva jedna Ankica. Jeste. I vrlo je važno, mislim da svi imaju jednu Ankicu u životu. Tako je, da im bude srećna i da im bude nekako najvernija podrška. Zaista jako lep lik. Tako da ja o Ankici nisam imala mnogo podataka, recimo kao kada je u pitanju Vera ili tako neke konkretne stvari, nego sam imala tu vrstu slobode da nekako sama taj lik iskreiram u dogovoru sa ekipom. I mnogo mi je drago što je eto tako ostala upečatljiva, jer sam se trudila da donesem neku drugačiju energiju s obzirom na to kakva je priča i zapravo... Super su glumci na red karpetu, na premijeri, evo gledamo sada te snimke u MTS dvorani, kako to kažu, strah ti je držao ni manje ni više nego kubura, sa njim si prošetala, ali zašto to pominjem, apropo toga da zapravo u filmu i ovoj seriji vidimo, možemo gledamo apsolutno vrsne glumci, među ostalo pohvalili bi Jovanu, ali... Da, Jovana, mislim, nema šta mnogo da se kaže, njoj je odlična, genijalna glumica, a s druge strane i koleginica. Mnogo smo se zbližile na tom projektu, a pre toga smo radile zajedno i film koji bi trebalo da izađe. Hoćeš da mi kažeš posle u planovima na kraju, ali smiješ da pričaš o tome? Smem, da, naravno. Onda sačuvamo to. Ajmo do Aleksandre, ja bih rekao da je Aleksandra spremna. Da, malo ćemo danas da te vozimo, Aleksandra. Dajte mi Aleksu dupleks. Aleks, hoćemo da vozimo mi Milicu danas. Tako je, tu sam hodala sa vama. Dobar dan našoj dragoj Milici. Dobar dan. Aleks, dakle, Milici da objasnimo. Ti danas imaš zadatak, treba da pročitaš jednu vest o njoj koju si pripremila, a ona treba da prokomentariš, je li tako? Tako je, sada ćemo sve da vidimo. Pošto je Milica već u crvenom, je li tako, u oči dana zaljubljenih, o čemu smo dosta govorili i proteklog vikenda i danas, izašao je možda i najdraži ljubavni film generacijama unazad u remasterizovanom 3D izdanju. Kao što već sada svi verovatno i znate, u pitanju je Titanic, a naša gošća, glumica Milica Tomašević, bila je jedna od prvih koji ga je pogledala. Kako je reagovala na film koji je već pogledala više desetina puta? Hajde zajedno da vidimo. Hajde, hajde. Je li imamo Milicu? E da. I sada čuveno pitanje, da li je bilo mesta na vratima za Jake-a, tvoje mišljenje? Na dasci. Na dasci valjda, ne? Daska vrata. Daska, šta god. Aleks, je li to to? To je to. Vidimo se brzo, Aleks. Hvala najlepše. Čula si, Aleksandro, zaključak tvoje kakav. I da li je zaista ovo ovako izgledalo pre neko večer?
Da, izgledalo je tako i pre neko veče i izgleda svaki put kad ja gledam Titanic. Titanic je zapravo jedan od mojih omiljenih filmova i zato sam se posebno radovala ovoj premijeri i eto, preporučujem svim gledalcima da iskoristimo priliku. Šta drugačije? Mi stalno govorimo o remasterizovan film u 3D tehnologiji, to znači da apsolutno vidimo sve kao kad gledamo Avatar. Da, dakle da možete to da doživite na jedan totalno drugačiji način. Sa mnogo boljom slikom, zvukom i tako dalje. Slikom posebno. Znate na što mislim. Ali, da, pa, kaj ja kažem, bez naramica, ono, nisam htjela da odem, znala sam da će tu biti emocija i uvek na kraju postavljam to pitanje. Mogla je malo da se pomeri sa strane, da stane pored nje i Jack da zajedno tako prežive, ali... Ali priča je priča. Ajmo malo da pevamo, odnosno ti ćeš da uživaš danas, ali ja sam čula da ćemo možda nešto i da čujemo od moje gošćere kod Boška Aleksandra, majestralno odradila taj zadatak u Kecu. Zoran Petrović Zole, naš dragi stalni član u prvom redu. Dobroveče, dobro nam došao u prvi red. Ovo subotnje posle podne mora da bude i dobra muzika. I kako smo pričali, dolazi nam Milica Tomašević, morat ćeš nekako da iznenadiš. Šta si sada ti pomislio kad sam ja to tebi rekao i šta misliš, da li si ubo ukus? Tako kaže, da. Pa vidi, ja sam nadam da sam ubo. Dobro, Zora. I nadam se da će iznenaditi Gošću, a nadam se da ćemo Gošće i ja iznenaditi sa sljedećom pesmom publiku koja gleda ovaj program danas. Onda ovako, idemo prvo ti za Milicu pa ćemo da taj duet postar, može? Uživamo Zole, hvala ti što si se nama. Hvala. Slušamo Zole. Za Milicu. Kako preživjeti, moj Zole, ovo. Hvala vam. Čuveni Goran Karan, rekao bih, ovo je zaista jedna prelepa pesma. I kako kažu, pesma za sva vremena. Majestralna pesma, tako je. A i posle će ta duetska biti, je li tako, za sva vremena? Apsolutno. Dobro, da tizujemo i da gledalci čekaju da čujemo kako će to da ispadne sa Zoletom. Hvala za ovu pesmu. E, jel pogodio Zole? Ti si nežan cvet. E, pa ja sam rekao u najavi, karakterišete ta, kažu svi, šarmantna. Nekako rekao bih da dobru energiju i šarm ne može niko da odglumi, pa ni najbolji glumac. I da je nekako to zaista kompliment kada neko uvek apostrofira u svoj ime. Hvala. Dobro. Uvek mi je neprijedno kada dobijem. Zbunio sam da kad neka hvali. E, ajmo da se vratimo na projekat koji smo načeli. Naravno, reditelj filma i serije Vera, Nedeljko Kovačić. Tako je. Takođe je po prvi put u Srbiji uradio igranu dokumentarnu strukturu i takođe se bazirao na činjenicama koje se tiču života nekadašnje prve dame Jugoslavije, Jovanke Broz Tito. Majestralno je dobro to sve urađeno i sa tim dokumentarnim igranim strukturama. Ti igraš Jovanku Broz iz mlađih dana. Moram te pitati, mi smo negde i generacija i kada svi to čitamo i istražujemo o toj ženi, rekao bih da je ta žena zaista živela jako strašno. Na kraju krajeva, nakon svega. A dok si se temeljno bavila ulogom, pretpostavljam da si istraživala jer se radi, kao što sam joj rekao, negde i u dokumentarnom delu programa. Šta je to na tebe ostalo najveći utisak o životu upravo Jovanke Broz? Verujem da si imala upliv i detaljnije razgovore, dokumentaciju i sve to što je bilo neophodno za pripremu takve uloge. Da, samo da moram da kao napomenem jednu okolnost u kojoj sam bila, da nisam imala baš mnogo vremena da toliko detaljno i temeljno trudila sam se maksimalno koliko god sam mogla da sama nešto pronađem. Recimo, samo jedan intervju možete da pronađete na YouTube-u kada je Jovanka u pitanju koju je radila sa Miranda Polak i to telefonu. Da, tako da ja sam zapravo se trudila i da taj njen specifični izgovor koji je imala, od starta sam razmišljala o tome kako jedna tako jaka i snažna žena ima tako umilan glas. I kako onda kao spojiti te dve stvari, naravno doćemo kasnije do toga kakva je ona zapravo i bila i kako smo je smatrali, ali mislim Jovanki može... Značajna žena jednog vremena i sad nekako svi, i kroz tu seriju smo naravno videli koliko je zapravo taj život u tom najvišem društvu zapravo komplikovan, koliko su zavere i kako to sve funkcioniše, ali rekao bih da kada govorimo o toj ženi najveći utisak jeste i kada je Tito preminuo i nakon svega toga kako je ta žena decenijema živela upravo u Beogradu i kako, ne znam, prosto imam utisak da ljudi koji su bili na tako visokim funkcijama i prosto nisu zaslužili da takav život nastave dalje. Naravno, a pogotovo Jovanka,
Pa si htio da me pitaš nešto? Da, da, kaži slobodno. Pa da, pogotovo Jovanka, ali ajde kao... Sada smo spomenuli kraj, ali zapravo ja bih se vratila na njen početak. Aha. Zapravo i serija, taj grand dokumentarna se bavi od njenog dolaska na dvor pa ovaj, nadalje. Ali Jovanka je stvarno bila posebna žena i mislim da će još dugo ljudi da pišu, istražuju i verujem i snimaju filmove i serije o njoj, jer je sve što je tako nedorečeno uvek je ljudima intrigantno. Mm-hmm. Ona kao mlada partizanka koja je bila mm-hmm. u 6. ličkoj brigadi, mm-hmm. koja je bila u ratu i odlikovana je, dva puta bila ranjivana od momenta kada su nju uzeli u obzir da uopšte dođe i da radi kod Tita, mm-hmm. već od tog momenta nju počeli da prate i da prosto čitavu njenu istoriju. S druge strane, svako ko je radio sa Titom je imao sa jedne strane, zapravo je morao da ima i funkciju njegove zaštite. Mm-hmm. A Jovanka vremenu, mislim, kao njegova kasnije i supruga, mm-hmm. 32 godine mlađe od njega. Mislim, i to je, dakle, sa različitih aspekata mi možemo da gledamo Jovanku i sa... Jeste. Znaš što me zanima, samo kratko oko toga, Nada Budisavljević, rođena sestra Jovanke Broz, također je jedan od govornika, sagovornika u tom dokumentarnom igranom programu. Da li si imala možda i priliku da se upoznaš i da li ste zapravo dobili nekakav feedback od porodice i ljudi iz njenog okruženja na pogled? Nažalost, nisam imala tu priliku, ali nadam se da će biti, mada sada s ove distance čini mi se da mi je potrebno da prođe još neko vreme da bih mogla da se osvrnem zapravo na sve to što sam uradila, jer nisam zaista mogla ni da sanjam da ću ikada dobiti jednu takvu ulogu. Kažem, sa različitih aspekata možemo da razmišljamo i pričamo o Jovanki i o toga da je zapravo ona bila devojka koja nije bila ni obrazovana, nije bila školovana. Znamo da kakav je Tito bio, ali je mnogo brzo učila, trudila se, već radila na sebi i trudila se da tu razliku i naravno uspela je ona. Je bila jako strpljiva žena, mislim, prva dama, kada je u pitanju i moda i kada je u pitanju i lojalnost i sve. Sve se vidi nekako i u tom celom programu se zapravo vidi koliko je to bila velika žena. Tako da, eto, vidiš i sam da možemo da pričamo onoliko o Jovanki, ali zapravo... Da, ajmo da pričamo o nečemu što će tebi verovatno biti presimpatično. Dragi moji ljudi, u narednim minutima nadam se da ćemo prijatno iznenaditi i našu gošću, jer kako i sama često u svojim javnim nastupima ističe, porodica je sve. E pa baš zbog svega toga, samo mali deo, ali veoma bitan deo porodice naše gošće u ovom trenutku je sa nama. Inače, poznati model Anđelka Tomašević i sestra Milica Tomašević je sa nama. Anđelka, hvala ti što govoriš za emisiju Prvi red i KN televiziju i ja moram da iskoristim ove privatne momente da ti mnogo poljubaca pošaljem, jer ni tebe nisam vidio, ne znam, 2-3 godine. Gde si, Anđelka? Ja hoću da se zahvalim pre svega K1 televiziji što konačno vidim svoju sestru, pošto nikako ne mogu privatno da je uhvatim. Imam dva pitanja za nju. Prvo je kako si, Milice? Izvinite, koleginica, sestru, i da li si planirala da mi se javiš nekada? Ajmo da čujemo odmah odgovore. Anđelka, pa gledaj kako. I evo jedan cvetić, kao što je i pesma rekla, eto da neću cvetić za moju sestru. Hoćemo da odgovorimo sestri, red bi bio. Hoćemo da, Anđelka, dobro sam, hvala ti na pitanju, a ko će koga, ako neće svoje svoga. Svoga, vas da bilo tako. Da te odmah u kanali, ne, šalu na stranu, Anđelka je takođe dosta sada zauzeta svojim obavezama i poslom koji, eto, bit će prilike pa ćete moći da razgovarate i o tome. S druge strane, ja radim, ali trudimo se naravno da kad god možemo se sretnemo, ali sad mi je stvarno smešno. Stvarno si napravila neprijatnu situaciju. Napravila situaciju kao da... Anđelka, moram da te pitam sada, da li si... Anđelka... Ogi, ja... Morala sam malo, mnogo se opustila. Nešto sam morala da uradim za to. Anđelka, samo steži ako treba. I moram sada da te pitam, ranije je bilo Anđelka Tomaševića. Da li je sada Anđelka Tomašević sestra Milice Tomašević? I kako ti to sada hendluješ? Pa, boga mi, nije Ogi, ja da ti kažem. Bez imam sposobnosti, ja ne hendlujem ništa. Trenutno smo sestre Tomašević. Bravo. A to je najlepši, da. To je najlepši, bravo.
bez eto sad ljudi mogu da pomisle da li ljubomore ili bilo šta drugo, aha, ali stvarno poenta je da on ima neku svoju određenu publiku, što je logično, imam i ja svoju publiku. I šta je u stvari najviše, ajde da kažem, čudno je da ljudi ne povezuju da smo nas dve rođene sestre. To je trenutak kad su oni, kao vas dvete sestre, ali generalno... Sada smo sestre Tomaševića, to je najlepše. To je to. To je najlepše, da. Anđelka, ona kaže da je porodica sve, samim tim i sve neke teške stvari, situacije, porodica iznese zajedno sa nama. Koja je to sestrinska situacija, briga, ostala urezanja u sećanju kad govorimo o Milici? Ima mnogo situacija. Ali ajmo jednu, da, najupečatljiviju, jednu. Ja jesam bila mali zvrk i Milica, ali kad kažem baš situaciju, iskreno ne mogu te da se setim sada, ali Milica mi je uvek i pokrivala kod mame i tate, onako kad ja napravim neku ludost. A kasnije, evo sad kad, na primjer, sam tužna, kad ne ide kako treba, zaista je kad nema posla i tako dalje, tu pored nje meni ne treba prijatelj. Ovo zaista zvuči možda čudno, ali ja kad imam nju, a imam je, hvala Bogu, meni niko ne treba. Bravo, bravo. I ja se slažem. I kad kažu da je porodica sve, nas dve možemo i da se ne vidimo i da se ne čujemo, ali toliko smo vezane i toliko se volimo i podržavamo međusobno da, ne znam šta bi trebalo da se desi da nas nešto razdvoji. Taman, posla apsolutno ništa i to je najiskrenija ljubav koju čovjek može da oseti upravo iz srži porodice. I mnogo si lepa, Milice, lepa ti je kosa. Ja. Hvala, Anđelka, Angie Products. Anđelka, moram da te pitam za sam kraj. Šta bi zapravo ti rekla o svojoj sestri sada svim ovim ljudima koji gledaju nas, a da mi, na primjer, ne znamo? Au. Aha. Au. A ja je nisam već pitao. Znači, pitala sam je kako je i da li ima sestru, na to mi je odgovorila. Šta bi rekla o meni, a da ljudi ne znaju. Da, a da je zanimljivo. Aha. A da je zanimljivo. Milica je jako nervozna kad se probudi ujutru. Uf! Znači, izbegavajte. Idemo jednom. Izbegavajte da budite Milicu. Prvi sat vremena samo neka bude tišina. Šta je još kod nje, govori da sam ja loši vozač, a u stvari sam dosta bolji vozač od nje. Dobro. Ovo bi mogli da snimimo vožnju sa sestrama Tomašević. Zanimljivo ide za emisiju. Ovo je drug moj Nikola, ovo je naš fotograf i prijatelj. Šta bih još mogla Milici da kažem? Ja ne znam, ali to za vožnju mogu da potvrdim, znam kako su se raspravili kad sam išao da slikam ovu zastavicu. Pričaj nam! Bio je prvi put u životu nas upozna i nas dve se svađamo koja je bolja vozi. E, onda ćemo da organizujemo jednu vožnju sa sestrama Tomašević, jel može? Ja čekam poziv, ali ne ovakav, nego pravi poziv. To. I moram da te pitam za sam kraj, na čemu radiš trenutno ti? Milica je nešto nagovestila, gde te gledamo, u kakvim kampanjama. Inače, naša Aleksandra stalno nam kaže da se viđa sa tobom, da radite punom parom. Bogu hvala da posla ima. Na čemu radiš to konkretno, a da je senzacionalno toliko? Dalje sam ja u modelingu, ali želela bih da spomenem svoj brand, Angie Products, to su najbolja ulja za kosu. Opa! Ako se pitate kako Milica imamo ovako lepe kose, to je zaista ulje koje je baš nastalo na Tari. Sada je proizvodnja u Loznici, ulje je zaista onako na prirodnoj bazi, trenutno pravimo novi proizvod i klijenti su toliko zadovoljni i toliko se radujem tome, tako da je ono što je trenutno najlepše i što me trenutno najviše ispunjuje apsolutno jesu Angie ulja za kosu, koja su postala senzacija u poslednjih nekoliko meseci. Bravo! Doći ćeš mi u studio, ali ja očekujem i da se provozamo po Beogradu sa sestrama Tomašević. Najlepše hvala što si odvojila vreme. Ostavljamo te da nastaviš da radiš. Radna subota je iza tebe. Najlepše hvala. Hvala vam.
uživo u našem programu bila je Anđelka Tomašević, sestra naše drage gošće. Komentar ne treba da te pita. Kad je krenula Milica, nervozna da kad se probudi, Milica ovo rekao šta li će dalje, ono stani. Ali dobro, bila je okej. Da, ne vidiš je često, to je nekako žrtva svih nas koji radimo mnogo. Jeste, da. Porodica je nekako nije na drugom mjestu, nego jednostavno ne dozvoljavaju poslovne obaveze i tempo života. Jeste, jeste, ali mnogo je važno, da, zapravo tu su uvek kolege, drugari, prijatelji, ali kada imaš sestru, evo kao što nas da imamo jednu drugu, zapravo svi ti trenuci kada bi možda neko rekao, eto nekoliko puta si i spomenuo za mene da ja umem, da zapravo sam tako i pozitivna i šarmantna i puna pozitivne energije, ali zapravo naravno da ja imam momente kada i tekako potonem, kada i tekako mi je potrebno da malo... Prošle godine si izjavila negdje da si imala zaista turbulentan period i da si rešila negde na polovini prošle godine da povučeš ručnu i da kažeš ok, idemo sada malo da se izolujemo iz svega i tempo života, ljudi, događaja i sve to što se dešava u poslu. To je negde teško odrediti taj trenutak kada i kako, na koji način da se povući, da li je, šta je zapravo prouzrokovalo sve to, koja je to inicijalna kapisla bila da se zapravo tako radikalan potez povuče iako ti nemaš dve decenije staža. Znaš kako kažu, tek si počela, gde ćeš ti? Da, da, da. Ali ljudi apsolutno to ne razumiju. Da. A pogotovo ako recimo malo više emotivan, što to jeste moja crta i empatičan, pa upiješ neke stvari koje bi trebalo i ne i sve to nekako taložiš u sebi. Razni ljudi, mnogo nekih drugih spoljnih faktora, posao, neke... Mislim, svašta se to vremenom kupi, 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 kupi i onda u momentu, mislim, važno je da čovjek samo shvati kada je taj moment, da je se sam sebi najvažniji i da ne treba glavom bez obzira ići i... Apsolutno se slažem. Ovo također što je aktuelno ovih posljednjih dana i ne mogu da te to prosto ne pitam, jeste i situacija na Kosovu i Metohiji. Doslovno svakoga dana pratimo kako se razvija cela situacija. Sa 13 godina došla si u Beograd, ali govoriš do tada 13 godina živjela si u Zubinom Potoku i kažeš da je to najljepši period tvog života. Imala si komentare nekakve, ne bih uopšte na te stvari da se vraćam jer mi je apsolutno ispod nivoa i časti da komentarišem neke stvari koje su se govorile na nacionalnim televizijama, ali mene sada zanima kada ti to sve gledaš i kako ljudi komentarišu. Rasta je gostovao u prvom redu, imali smo ozbiljan razgovor takođe iz Prištine, izbjegao sa Kosova i Metohije. Kako... Videla sam da ste prikazali kuću. Apsolutno, da. Kako danas ti reaguješ na sve to? Rasta je rekao jednu fenomenalnu stvar za mlađe ljude koji to razumeju. Najlakše iz Beograda govoriti o situaciji dole. A također možeš i ti da nam kažeš iz tvoje perspektive i dan danas ideš dole i dan danas voliš da ideš dole i svaki Božić i svaki praznik si dole, ali iz tvojeg ugla kada sediš kod kuće i upališ dnevnik i čuješ kako te se stvari zvuče, kako ti gledaš na to? Zapravo trudim se da, a i nemam mnogo vremena da sad da gledam kako i ko šta izveštava. Najviše volim da iz prve ruke dobijem informaciju, a to je da se čujem sa ljudima koji su dole. Naravno, moja cela porodica je na Kosovu i Metohiji. Ovom prilikom pozdravim generalno sve ljude na Kosovu i Metohiji. I da, lepo je to Stefan rekao. Lako je sedeti u Beogradu i govoriti o tome kako je dole. Konkretno, Zubin Potok je mesto koje je etnički čisto, tako da sa te strane... Nema ovih stres, tenzija sa... Da, nije toliko. Jeste naravno da postoji tenzija, zato što mogu da napravim takvo poređenje da recimo, ako se mi sada nalazimo u ovom studiju koji je na jednoj lokaciji, a južno je na 10 minuta od tebe, uvek postoji neki strah, ako se nešto desi, da smo svi odmah tu, ono, napravo. Apsolutno je sve tu negdje, da. A zapravo moje selo je dole u enklavi i već sam u jednom intervjuju to ispomenula. Mislim da su ljudi, kada je krenula pandemija i kada smo svi bili zatvoreni i bili u karantinu, imali to ograničeno kretanje, slobodu, vreme. Tad su skapirali. Ja sam samo tada podvukla paralelu i rekla donekle da ljudi mogu, bar na taj način da osete kada je u pitanju... Ograničen prostor, kretanje, izvini, kretanje. Ja sam bio u Klokotu, isto također enklava na Kosovu i tada sam prvi put vidio zaista kako ljudi žive izolovano. Da, mislim, ono što je najtužnije je to da su se ljudi
navikli da žive tako. Apsolutno. I to je strašno. Da, i to je strašno. Tako da, ne znam šta bih rekla. Ja bih najviše volila kada bi svi mogli da imaju... Da pošaljemo poruku, da imamo empatiju, da nekako... Ali mi smo, da kažem, mi smo žilavi, mi smo jaki, mi smo mnogo toga proživjeli i preživjeli vekovima unazad i nekako Srbin uvek na kraju ono... Ojača i pobedi. Nađe i pobedi, ja verujem da će tako i biti. Ajmo o jednoj zanimljivoj informaciji. Britanska kriminalističko-dramska televizijska serija napravila je pravu pometnju, Peaky Blinders je u pitanju, i sada su senzacionalno prenosili domaći mediji da zapravo si ti friendica na Instagramu sa oficijalnim fotografom te serije. A jesam. Jesi, kako si sad došla do... Inače, ja sečem meni na tu seriju. Da, pa jeste, ja mislim da ne postoji osoba koja nije gledala Peaky Blinders. Ali kako si sad došla do tog čoveka? On je tebi lajkao jednu fotku, ti si to ripostovala i rekla ja sam nova, kako si više napisala? Nova, ne, članica bande. Dakle, članica bande. Piki devojka, da. Piki devojka, tako je. I vi ste postali prijatelji. Jesmo. I da li su to neke naznake inostrane karijere? A dobro, to možemo o tom potom. Dobro. Imaš li ambiciju uopšte ka inostranstvu? Pa naravno da imam, zašto da ne, ali uvek kada je moja karijera u pitanju, puštam da ide svojim tokom i meni svaka uloga donese sledeću i ne trudim se da, ako se desi da se recimo nešto što sam priželjkivala ne ostvari, da očajavam zbog toga, jer u svakom trenutku ono što se desi u tom momentu je to najbolje za nas, tako da... Naravno da, zašto da ne, ali trenutno sam jako zadovoljna ovim što radim u Srbiji i mislim da bi bio pogrešan moment da baš sad u ovom trenutku ovde mi nestane, mislim. Ti kao glumac, kako vreme ide, samo još više sazrevaš i tvoj talent upotpunjuješ, tako da bit će vremena i za to, ako je suđeno. Dobro, za kraj. Završila si dva fakulteta, ekonomiju i fakultet umetnosti u Kosovskoj Mitrovici i često kažeš da kolege te pitaju za nekakve bankarske, ekonomske savete. Hajmo sada daj nam svima savet, ovde radimo svi za mesečnu platu, kako da preživimo. Kako je tvoja računica? Nema tu, nemojte mene za računicu. Što ko si ozbiljila? Prepoznam je pitanje. Ne, nego kažem... Ja sam mrtav ozbiljan. Kažem, da li kao šaljivo da odgovorim ili ne? Šaljivo, pa prosto... Ja bih rekao da nas je humor u svim ovim situacijama na kraju održao. Pa jest. Kako kažu, stalno kada je neka teška situacija, mi uvek Srbi nađemo načina da se našalimo na to i kako kažu, ono stalno, živeće ovaj narod. Živeće ovaj narod. Samo da smo mi vredni, da imamo, da osmehom idemo kroz sve što nam dolazi i... Bog će u jednom momentu nagraditi sav trud ukoliko se čovjek trudi. Ono što kažu, posle ima ko će da radi. Apsolutno. Pomenut ćemo planove dok se Zole pripremi za taj duet za sam kraj. Moram te pitati, naravno, proleteo nam je razgovor. Da. Jako nam je proletelo brzo. Načeli smo dosta nekih tema koje su ostale... I pametni smo baš bili lepo. Baš smo se lepo ispričali. Moram te pitati, pomenula si naravno film koji si snimila. Kakvi su projekti i planovi za 2023. godinu? Rekao bih, kod vas se radi punom parom. Da. Dobro je da se radi, dobro je da teško je samo uskladiti i ja se trudim da ne opterećujem sebe toliko. Zapravo, eto, kad dobijem neke mini ulog, mislim mini, meni je svaka uloga važna i pristupam je na taj način. Šta mogu da prihvatim u tom momentu, prihvatam, ali da, očekujem ove godine, da, 2023. premijeru filma Pukotina u ledu koju je radila Maja Miloš, naša rediteljka. Radi Lajvar, ne? Klip. Klip, tako je. Da. To će biti jedan drugačiji totalno i jedan umetnički film koji će proći sve moguće festivale. Tako da, neću mnogo da otkrivam jer sigurna sam da kad bude došao moment da će se mnogo pričati o tom filmu. A do tada, eto da kažem da je Maja uradila stvarno jedan odličan film, da je podela također odlična, ulogom igra... Majkom igra Nataša Ninković, glavni lik je Jovana Stojiljković, da. Ljuba Bandović igra njenog oca, mislim, jedna moderna pepeljuga, neću mnogo. Dosta si rekla. Kako? Pa da, ima još nekoliko projekata u najavi, ali... Eto, polako, samo organizacija i tako dalje. Ne znam sa ovim pevanjem šta se desilo 2023. Kod Boška si probila led. Kod Boška sam probila sam led zapravo na novogodišnjoj noći. Jao, jeste. Da, i onda je Boško to iskoristio.
Da, a zapravo moja mnogo dobra drugarica i prijateljica Sara Milutinović, kompozitorka i tekstopisac. Naša, ona je deo naše kuće. Pričati o njoj, ona je prošle godine na mojim rođendanu rekla, evo ja ću vam otkrijem jednu vest, Milica će ove godine da počne da peva. Tako da, sve to, da ne misle sad ljudi, ja ću sad i jedno i drugo i treće, ali mislim da kad čovjek ima nekakav dar, da je... Ma naravno, eksploatiši što više. Da ga treba iskoristiti jer je sa razlogom tu gde je, tako da... Eto, ja ću malo da radim na tome. Kako ti je bilo kod mene? Mnogo lepo, kažem, baš mi je brzo proletelo. Inače, da ti kažem, nešto imam problem, ne čujem uopšte režiju, ali vidim da smo probili sve i Žana je u naznakama, tako da režiju, evo, nećemo da vas sediramo više. Bilo mi je divno. Hvala ti na pozivu. Nemoj da te čekam toliko i sljedeći put da sa novim filmom dođeš kod mene. Doći ću i sa filmom i kad god me pozoveš, vidiš da uvek imamo tema za razgovor. Ti i ja bi mogli da pričamo po puna dva sata. Biće prilike. Ajmo malo muzike za kraj. Najljepše ti hvala, Zola, i ti za sam kraj. Dakle, dragi moji ljudi, pratimo Milicu uz muziku za 3, 2, 1. Lepo smo mi ovo. Ljubav, ma bravo, najljepše hvala. Zar je važno, niko nije kriv, mir. Niko nije kriv. Najljepše hvala, pratimo našu dragu Milicu koju ćemo naravno sa novim projektima gledati baš u prvom redu.